Ne bi to trebalo da radiš, Gruberu, možeš da se iskompilaviš. Znaš da je veliki štrom pregao? I kjepalo! To je sedam. Samo da zagluca mekser ne treba, i moj mlin za štrumbobice gotov! I mrzim mlin za štrumbobice! Biskini, ne treba mi čekić! Štrufamo, zbog zle sreće izgleda zaboravljam. Ili to bilo 86 ili 68. Ovako nikada neće uspati flest to štrufova. Nepriliči novo gledalo od ovog neselomenog srebra. Ovo je tako uzbudljivo. Ti baš moraš da štrupuješ sve vreme!